Dobar dan, gospodine Dejane, hvala vam puno što ste izdvojili malo vremena da popričamo. Dobar dan također vam i nemojmo svima ostalima da pozdravimo ljude koji nas slušaju, koji gledaju vas također. Ništa, možemo da krenemo. Možemo da krenemo. Evo odmah da vas predstavim, vi ste gospodin Dejan Nikulić iz predruženja Borani se pitaju. Zašto Borani se pitaju? Mi već, pa moram da kažem, dugo se bavimo vašim gradom i tematikom zagađenja grada Bora, grada Majdanpeka i cele okoline, zapravo u suštini cele Srbije, nažalost, u ovom trenutku. Kažite mi, kod vas se dešava nešto strašno, vama sad jedna reka presušuje, tako, u ovom trenutku, kako mi razgovaramo? Da, upravo imamo po drugi put problem, mislim, za već 10 dana pravili smo mali mini protest upozorenja na Zvonskoj reci. Generalno mi imamo problem sa svim rekama, inače sada se Zlotska reka, inače koja je ostala jedna od najčistijih u Boru i Borskom okrugu, ima ih jako dosta koje su sve zagađene. Trenutno se izvorište te reke koristi za ispumpavanje vode, za industrijsku vodu i za još neke druge stvari. Na toj reki i ono što se borimo, ja mislim, već nekoliko godina unazad, to je za očuvanje tih reka u Boru koje su ostale čitave, koje su još uvek netaknute, da kažemo, a dosta je njih uništeno, devastirano dolaskom iz stranih kompanija, a i radom prethodne kompanije STB-a Bor. Imamo najpoznatiju Borsku reku koja je, da kažemo, najčistija u Evropi, jer u njoj nema nijednog živog organizma. Imamo problem sa Kriveljskom rekom, sa Oštrevskom rekom, sa Brestovačkom rekom koje su u opasnosti od zagađenja, koje su bile i sada se zagađuju isplakama iz rudnika Čukaru Peki kod Bora, iz rudnika iz kompanije Zijin. U suštini problematika je jako velika. Na svakom koraku gde se okrenete možete da vidite problematiku, da je zemljište devastirano u svakom ćošku, u svakom pogledu, u celoj okolini. Vazduh je konstantno u aerozagađenju i to u ogromnim količinama, po 100 puta, po 10 puta prekomerno zagađen. Tako da imamo jednu jako, jako lošu situaciju i u gradu Boru i u celoj okolini oko Bora. A nema naznaka da će biti bolje. Nakon svih priča i dogovora, stanje i dalje tako loše, ali borba nam predstoji jednostavno za taj čist vazduh, za čisto zemljište, za čistu vodu, one osnovne uslove koje svaki građanin treba da ima. I svakom građaninu je zagarantovano ustavom da ima čist vazduh, zdravu sredinu, međutim, kao što vidimo ovde u Boru, to nije slučaj već godinama unazad. Znači, vi sad, naši gledalci da vide slike, znači jednostavno došlo je do toga da je jedna reka potpuno presušila, ona je stavljena, jel tako, i u cevi, ali je i izvorište napadnuto, ako sam ja dobro razumeo, nekim istraživanjima, jel tako? Jeste, izvorište napadnuto. Inače, to je izvorište same reke u zaštićenom području, čuli ste za Lazarev kanjon i za Lazarevu pećinu, ona odakle izvire. Inače, imamo sada i problematiku sa kompanijom Rio Sava koja radi istražno bušenje, to je inače obrnak kompanije Rio Tinto. Svi slušalci i gledalci znaju vrlo dobro kakve probleme ima Jadar i Loznica sa Rio Tintom, međutim ovo je jedan obrnak te kompanije koja radi istražna bušenja u okolini te reke na dubinu 600 metara, a bez monitoringa na podzemne vode, to je bez mape podzemnih voda, već se dešavalo da su ljudima presušili bunari, da ljudi nemaju vodu, a i same tince vode ne žive sreću bez tih mapa podzemnih voda. To je najveći problem, znate, kada bušite na dubinu 600 metara, nemate tu mapu, vi ne znate koji ćete vodeni tok da skrenete. Jedan veliki problem, inače sa izvorišta Zlotske reke se napaja ceo Bor pijaćom vodom i eto, problem je u najavi, još veći. Tako da smo se odlučili na radikalne mere, to jest na proteste, i pozivamo sva udruženja, eko udruženja, drugo udruženje koje žele da učestvuju u ovoj borbi
za naše pravo, za pravo svakog građanina, a to je da ima zdrav život. Vi zapravo sada, ovo vam nije prvi put koliko ja znam, vi ste se bunili ranije, nažalost, ono što je meni malo nejasno s jedne strane, sa drugim je odlično jasno zašto ste vi gurnuti u stranu, zašto se priča o problemima nekih drugih terena koji su zagađeni, a ne dovoljno o Boru, ali vi ste sada odlučili da organizujete, to je sada u nedelju 1. augusta, tako, bit će veliki protest u Boru, ukoliko sad... U Zlotu, to je selo, nadomak Zlotske reke, po kome je i selo dobilo ime Zlot. Da. Inače, to je borba protiv privatnih investitora koji grade mini hidroelektrane. Znači, ono što je uspelo na Staroj planini, bilo bi lepo da se uspe i u istu... Apsolutno, jeste tako. Mi smo uspeli da zaustavimo u dva navrata investitora, jer kao što i znamo, investitori na svakakve načine dolaze do građevinskih dozvola, imaju javne rasprave koje niko nije vidio, te javne rasprave, to su fantomske javne rasprave, kao inače i što se radi sa svim velikim kompanijama i s investitorima, gde nije meštan okoline nije učestvovan, niti bio pozvan da učestvuje, jednostavno predlog za javnu raspravu se da negde u oglase i to tako prođe, da niko ne vidi, niko ne čuje, i onda se dobijaju dozvole za... Inače, na samoj opštini, na teritoriji opštine Boljevca i Bora je zabranjena izgradnja mini hidroelektrana. To je dogovor te dve opštine, taj sporazum. I pokušavamo i bit ćemo sigurni ispravi i stajaćemo u tome da sprečimo investitora da izgradi tako nešto, jer kao što vidimo, sama reka presušuje, a sa druge strane u suludu je graditi mini hidroelektranu na nekom mestu gde i sama reka presušuje. Jednostavno ironično je, smešno je, nema smisla. A kažite mi, prema vašim nekim saznanjima, da li se paralelno sa time sekuju šume? Da li imate taj problem? Imamo ogroman problem. Od kompanije Rakite, to je rudnika Čukaru Peki, kao i kompanije Zijin, kao što znamo, sada se jedno selo u okolini Bora kompletno seli, radi se relokacija stanovništva kompletnog jednog sela da bi se širio površinski kop. Možete samo da zamislite kolika je devastacija zemljišta, šuma koje će biti tu kada se bude proširio kop. Znači, govorimo o enormnim razmerama, govorimo o stotinama hiljada tona jalovišta. Mislim da ljudi koji znaju Bor, koji su videli Bor, imaju sliku o tome kakav je to pejzaž, to više liči na mesečevu površinu nego na pejzažu okolini Bora. Šuma se seče po nekom prostornom planu i seče se veoma nekontrolisano. To je znači u katastrofalnim razmerama. Tako da mislimo da nije samo problem jednog malog udruženja u Boru. Mislimo da je sva ta koncepcija to da da je to naše vlasništvo, vlasništvo svih građana Republike Srbije. Kao što je vlasništvo tamo u zapadnoj Srbiji, tako i ovo je ovde, znači svi bi ljudi trebali da se pobune. Jer imamo problem od dolaze strane kompanije i što je najgore, ne poštuju zakone vlade Republike Srbije, rade na svoju ruku, imamo stotine priloga koje smo radili gde oni to jasno krše, inspekcije ih zatvaraju, oni dalje rade, problemi do problema. Kažite mi, vi bukvalno vidite vazduh koji dišete, ali tako? Bukvalno ga vidimo, evo, čak imamo na našoj Facebook stranici, bacili smo jutros, možete vidjeti vazduh u Boru kakav je. Inače, izbacili smo i studiju Instituta za javno zdravlje Batut, koji je radio od 2005. do 2017. godine, inače kao primjer je uz grad Bor. Baš zbog tog vazduha je na 36.000 građana Bora 6.500 obolelo od kancera. Znači, ako živite u Boru, imate 20 ili 30% veće šanse da obolite od kancera nego obolite bilo koji drugi građan u Srbiji. To je zvanična studija Instituta za javno zdravlje Batut i ono što je najgore za to opštinske vlasti ili bilo koje druge vlasti kriju i ne žele da prezentuju narodu šta se dešava.
imate tu veoma veliku koncentraciju arsena u vazduhu, olova, žive, teških metala, koji veoma, veoma nepovoljno daleko sežno utiču na razvoj mališana, što je najgore naših najmlađih generacija. Kažite mi jednu stvar, ja često čujem, razgovarajući sa meštanima u raznim delovima Srbije, kao, pa dobro, jeste to, znaš, ali uvijek je bilo tako, uvijek je bilo zagađeno, uvijek je bilo, da li uvijek bilo tako kao što je sada? Znate kako, bilo je periodično, tako, bilo je godinama tako, ali sada opet dolazimo do jednog pitanja, pa znate kako, do pre 100 godina ljudi su živjeli u kućama od zemlje i od blata. Ali su sada žive u veoma luksuznim kućama, pa da li to znači ako smo mi 50 ili 60 godina živjeli po takvim dimom, da mi trebamo sada i dalje da živimo i naše buduće generacije da žive po tim dimom. Inače, sada je mnogo veća koncentracija tih teških metala u vazduhu koje zbog topljenja koncentrata koje što otišu kineske kompanije. Pre toga nije bilo. Inače, ne znam koliko ste upoznati, država Srbije da bi dobila čist vazduh nad Borom, tako su nam obećavali, pre nekoliko godina, pre 7-8 godina, izgradila novu topionicu u kojoj uloženo preko 400 i više miliona evra da bi Bor imao čisti vazduh. Na kraju mi nemamo čisti vazduh, pare su potrošene, to su pare svih građana Srbije, niko nije odgovarao za to, mi i dalje imamo prekomerno zagađenje i nama se pred svake izbore obećava da ćemo imati čisti vazduh ili da imamo ne znam kakvu banju ovdje, međutim, kao što vidimo, mališani oboljevaju od raznih pulmoloških oboljenja, počeo od laringitisa, bronhijalne asme i drugih oboljenja, znači uopšte ništa ne jenjava, problem se ne rešava i mi stičemo utisak da je Bor i okolina da se koristi samo za političke poene pred razne izbore. Jednostavno ne vidimo drugu svrhu zašto se koristi Bor. Zapravo ono, sad kad ste lepo spomenuli da osvajanje političkih poena, ljudi moraju da shvate da je ekološka katastrofa nešto što zahvata članove bilo koje stranke, bilo koje vere i boje kože, prosto svi dišemo isti vazduh i svi pijemo istu vodu, a ta voda nije samo problem, to što ste rekli, sušenje bunara, problem je u daljim tokovima, tu se napajaju bašte, ti ljudi jedu to povrće i tako dalje, voće iz tih bašta, tako da to je jedan zatvoreni ciklus zapravo zaraze, zapravo obolevanja i trovanja naroda na veću površini nego što tu ih nekoliko, što vi kažete, sela okolini Bora. Jeste, to je baš ekspandiralo na veoma velikim površinama, a inače dobro ste pomenuli, ja mislim da bi ljudi trebalo da shvate da koje god da su boje kože, koje god da su vere, za koju god partiju glasili, oni udišu isti vazduh. I taj vazduh i piju istu vodu, što je najgore, i ja mislim da je to ono što bi trebalo da ujedini ljude, jer znate, ako mi udišemo takav vazduh, udiši i ono što glasa i za SNS, i ono što glasa za SNS, i bilo koju drugu partiju, i to je ono za što se mi kao udruženje borimo, da se svi izborimo za bolju sredinu, za čistiji vazduh, za zdraviji život za naše generacije. A ko će kako da glasa i koje će boje kože biti, to je njegova stvar, to je njegovo pravo, u suštini to je ljudskost i mi poštujemo to da svako bude različit. To je ono danas što manje u našoj sredini, u našem društvenom sistemu. Ta različitost i poštovati tuđu različitost. Ali ono što nas sve spaja, to je borba za čist vazduh i za zdravu pijaću vodu i za zdravo zemljište. Jer svi od toga živimo, ma kakvi god mi bili, da li mi pričali da li su vazni i za kakvi. E sad, nema nam drugi nego ponovo da pozovemo gledalci i slušalce, znači u nedelju, 1. augusta. Da, 1. augusta u selu Zlot, nadomak Bora, blizu Bora, simbolično će biti održan protest. Jednostavno da se obaveste vlasti, da se obaveste strane kompanije, da se obaveste svi, da se upozore da će svi naredni protesti biti radikalizovani ako se po hitno dođe do nerešavanja nekih problema.
počinje simbolično u 11.55, što znači u 5.12, jer mi mislimo da je stvarno 5.12 da nešto uradimo za svoju životnu sredinu, za sebe, za svoje zdravlje, za zdravlje prvenstveno naše dece i za njihovu budućnost. I to je ono za što bi svi ljudi trebali da se bore. A već polako nam manjka to u Srbiji, vidimo manjke nam i vode, nekada Srbija koja je bila bogata vodom, sada ima toliko zagađenih vodnih površina, devastiranih, da smo, ja mislim, ima začelju u Balkanu. Hvala vam puno, gospodine Dejane, puno sreće vam želimo u vašoj borbi, bit ćemo uvijek tu da pomognemo koliko i kako možemo, nadamo se da ćete ostvariti vaš cilj i želimo vam prvo da se oslobodite svih tih zagađivača i svih tih koji jednostavno bez razmišljenja i ne samo željom za kapitalom, nego ja bih rekao čak i sa lošom namerom uništavaju ovu zemlju i njene resurse i samim tim uništavaju nam i budućnost i budućnost naše dece i unuka. Hvala vama puno što ste nas pozvali, hvala svim vašim slušalcima i gledalcima i mi smo uz njih i nadamo se da su oni uz nas. Svako dobro i vidimo se na protestu.